Dobar dan svima. Evo, ja bih iskoristio priliku ovde u Skupštini na ovoj konferenciji da kao narodni poslanik predsednik Ujedinjene seljačke stranke i čovek koji dolazi sa jugoistoka Srbije, dolazi iz Svrljiga, bih hteo da kažem da ću podržati sve ove predloge zakona, konkretno vezano za deklaraciju. To je nešto što je nama potrebno, to je nešto što treba da budemo svi zajedno, se poštujemo, da svi Srbi, da li živimo ovde u Srbiji, u Republici Srpskoj, Crnoj Gori, svi moramo isti pravac, isti cilj, imati istu želju i volju da se poštujemo, uvažavamo i da ono šta možda se pomažemo. Jedna od bitnih stvari jeste ovde, hteo bih da kažem vezano za ovaj medijski zakon, konkretno vezano za sredstva koje treba se povećaju za radio-televiziju Srbije. Zato bih rekao da je potrebno kao prvo da svi mi koji živimo iz svakog dela, dolazimo iz različitih delova Srbije, da imamo istu mogućnost da budemo prisutni na RTS-u. Evo, ja ću sada iskoristiti ovu priliku da pozovem sve ljude koji žive u Srbiji, van granica Srbije, koji će gledati ovu konferenciju ili će je vidjeti na nekim medijima, da u petak, subotu i nedelju, odnosno od 2., 3. i 4. avgusta, dođu u Svrljig, to je za mene najlepša opština u Srbiji, jer je tada Belmužijada. To je tradicionalna 18. Belmužijada, gde dolazi za 3 dana preko 100.000 ljudi, turističko-kulturna manifestacija, gde je u okviru ta 3 dana ima mogućnost da se probu kao prvo veoma dobri kvalitetni proizvod iz svrljiškog kraja, svrljiški sir, svrljiški belmuž, svrljiška jagnjetina, da se obiđu lepote naše kraja, da ko dođe u Svrljig ode da obiđe naše peđine, da obiđe naša sela, da odi do Stare Planine, jer je to najbliži put ko dolazi iz Beograda preko Svrljiga do Stare Planine, i da kada dođe u petak bude prvog dana Belmužijade, kada je otvaranje Belmužijade, i gde će imati osim tih gastronomskih kvalitetnih jela imati mogućnost da vidi bogat kulturno-zabavni program, gde će u okviru toga imati i Sabor gajdaša, što je jedna lepa organizacija gde dolazi veliki broj ljudi koji se bave sviranjem gajdi. Jedna od bitnih stvari jeste što će imati to i sportske aktivnosti, pastirski višeboj i normalno takmičenju, pravljenju najboljih, najlepših jela, izbor za male pastirice, najlepše pastire, i prvog dana je u Svrljigu gost večeri Boban Zdravković, to je naš Nišlija. Drugog dana je Dragana Mirković i trećeg dana je Zorana Mićalović. To su lepi trenuci za sve koji dođe u Svrljig, zato što je Svrljig stvarno prelepo mesto i Belmužijada je jedna organizacija, kako sam rekao, da dolaze preko 100.000 ljudi za 3 dana. Dolaze ih cele Srbije. I sa ovog mesta bih iskoristio priliku da pozovem sve građane, sve ljude koje vole lepo opštine, poštene, vredne ljude, da dođu u Svrljig, jer ja uvek kada se obraćam, govorim, ja dolazim iz Svrljiga, to je najlepša opština u Srbiji koja se nalazi pored grada Niša, to je najlepši grad u Srbiji. Još jednom, pozivam sve ljude da dođu u Svrljig 2., 3. i 4. augusta, budu sa nama na Belmužijadi, mogu da dođu i svakog narednog dana, jer je Svrljig stvarno prelepa opština i ima puno lepih stvari da se vidi. Veliki pozdrav sve, ukoliko ima neko pitanje, ja ću vrlo rado odgovoriti. Ukoliko nema, još jednom zahvaljujem se svima i još jednom pozivam sve da dođu u Svrljig, da dođu u Niš, da dođu u jugoistok Srbije, jer tamo ima mnogo lepih stvari i mnogo poštenih, vrednih ljudi. Hvala još jednom.